Epifani, idem u treći razred gimnazije, imam dugačke nokte, uvijek nosim mini suknicu i roze bundicu, koja je by the way prava, a nije fake, košta boga oca, ali meni moji sve kupuju. Imam piercing sa Swarovski dijamantom i na minus 10 nosim jaknicu od pupka na gore zakopčenu do nosa da se ne prehladim, zato što je to fashion, yes, yes. Mostovi su jedna zanimljiva priča koja jeste malo drugačija od onoga što Akademsko pozorište inače radi, upravo po tome što jeste deo projekta Balkanska pozorišna mreža i ovaj projekat radimo u saradnji sa našim partnerima iz Skoplja i iz Bosne i Hercegovine, iz Mostara. Mostovi su zanimljivi po tome što su pisani tako što je adaptiran tekst koji je pravljen iz samih iskustava glumaca. Njih je sada osmoro, bilo ih i više. Zapravo 15 mladih ljudi će proći ceo ovaj projekat tokom 2 godine, a upravo ta njihova iskustva koja smo na početku kreirali kroz psihološke radionice su ono na čemu se temelje cela predstava. Marijan Todorović je adaptirao tekst, Aleksandar Mihajlović je naravno režirao i evo došli smo do same premijere koja tek treba da bude početak jednog putovanja. Zašto i početak? Jer ovo je prva predstava, bit će ih još puno u kojima ćemo se baviti upravo temom tolerancije i diskriminacije na način na koji to vide ovi mladi ljudi i kako to izgleda u njihovim životima sada tokom srednje škole, a kako to može da bude bolje kada se, pa evo i kroz predstavu i njihova iskustva, negde napravi neki novi most koji njima služi dalje i za neka nova druženja i neke nove, da kažem, puteve tokom njihovog života. I za svake predstave nadalje bit će jedna mala diskusija upravo na sve ove teme, gde ćemo pitati i publiku i sve one koji su gledali predstavu šta misle o tome, kako im se to čini, a već za neka 2-3 izvođenja koja budu bila ovde u Akademskom pozorištu krećemo i na turneju, prvo po Srbiji u nekoliko gradova ovde, onda i kod naših partnera i saradnika iz Studentskog kulturnog centra iz Kragujevca, a onda nešto iza toga krećemo i da se malo družimo sa Makedoncima i sa našim drugarima iz Bosne i Hercegovine. Jel tačno si se u školi upišao u gaće? Nemoj da se praviš blesav, dobro si čuo šta sam te pitala. Jel tačno si se u školi upišao u gaće? Ko je okačio? Šta me briga ko je okačio? Neko od tvojih drugara iz odeljenja. Ja te samo pitam, jel tačno? Ovamo mi glumiš zajebanog frajera, a u stvari si običan upišanko. Ne zanelaj me! Ne zanelaj me! Neću više da te vidim. I nemoj da ti je palo na pamet da me zoveš ili da dolaziš kod mene u ulicu. Završili smo. Za sva vremena. To bi bilo to. Ona, zar to je onaj svet o kome nekad pričala si? Bio sam zelen, bio sam slep. Sad kad smo zreli, greh nas krasi. Mama. Nisi znala. Nisi znala. A znala si da mi se podsmevaš kad sam došla u kineskim patikama i samo da za naš nisu kineski nego iz Mitrovice. Molim te, mi ćeš da ne vidi kako potenciraš svoja zimovanja, letovanja, ne znam, jesinovanja. Šta je? Šta je? Ti ideš u bookstore-ove, ti posećaš bookstore-ove da bi vi svi videli tinejdžersku generacije. Molim te, imaš Gucci, Nici, privezak u 5 boja. Kako ti nije sramota? Kako možeš time da se hvališ kad većina ovde jedva krpi kraj sa krajem? Ono što je moglo da se vidi i što je negde iskočilo i ovde kroz samu predstavu, to je pre svega komunikacija sa svojim vršnjacima i sa onim starijima i situacije u koje ih stavljaju ili budu stavljeni oni sami. Onda to je komunikacija na Facebooku i zapravo ta vrsta obsesije jednom socijalnom mrežom koja ne predstavlja pravi život, ali negde ga jeste virtualni, ali negde ga jako dobro sublimira i koliko to sve njima znači u tim godinama, šta se sve tu nešto može videti i koliko to ima posledice na njihov realni život. I naravno ono što nam je jako važno i posebno u tim godinama što se ističe, to su te socijalne kategorije, ko sad koga koliko razlikuje i po čemu, a opet negde došli smo do toga i šta su one stvari koje nas spajaju i koje čine da na kraju dana ta neka ekipa koja je toliko različita opet može da bude zajedno, da se dobro druži i da negde ima neku priču koja traje. Ja nikada ne stižem na vreme u školu jer mi samo stavljanje pudera oduzima više od pola sata. Svi profesori me tolerišu jer su mi mama i tata doktori i to svi znaju i baš svi žele da se druže sa mnom. I nema veze što nemam pojma ko je napisao teoriju moći, imam moć i privilegiju da ponižujem siromašne devojčice i dečake.
Vidi fucking jebenu povresitnu Milicu. U stvari, gde god da krene, osjećat će se kao neko ko ne pripada nigde. Moja gej prijateljica, Miloš, čiji je otac važni. E, a šta mislite da napravimo svirku u dvorištu? Pa dobro, ali dok li će više pametniji da popuštaju? E, a šta mislite da bijemo onog tetovažom i njegovu ekipu? A mi ćemo da budemo tolerantni, pa nećemo da tužimo komšiju što puši u liftu. Meni mesto nije ovde. Ja sam za njih USA, a oni su... Pa dobro, mislim, Urban Fest sa ovim konceptom u stvari negde ima identitet. Pa samim tim negde kao drugačiji, kao ovaj festival koji ima jednu malo drugačiju i estetsku notu, ima negde i svoju publiku. U ovom slučaju publika nam je ceo grad, ceo svet je pozornica, ceo grad je pozornica, jel? I ono što je dobro, to je što sa ovim ljudima u stvari pokazuju, pogotovo onima koji malo ređe posećuju teatar. Na pozorište ne mora da se desi samo tamo, negde iza nekih zavesa, tamo negde u neka četiri zida, tako daleka, tako opasna i strašna. Ne, teatar je u stvari, evo, kao što i večeras dokazujemo svuda, gde postoji neka igra, neka želja za kreativnošću i tako, neka kreativnost, odnosno i želja za igru. Da, ne brini. Imamo love. Ne brini, imamo love. Puni smo ko brod? Dva broda. Jes. Majko. Majko. Jel zvala Ana? Majko, da li je zvala Ana? Ana bre, majko, jel zvala Ana? Kaj te pita? Halo, mama. Halo, kice, evo ić ovdje polijepo. Da, zna, da znaš. Pa pusti derle, mi će znaš. Ma kaži mi kako ti je drugo. Mi radimo bojci onoj firmi što sam ti rekao, spoljašnja trgovina. Aj, Vaška! Kaži mi, majko, kako su ovi iz kraja? Nemljujem se. Dobro, majko, pita ja za tebe! Ja! Nego, majko, da te pitam ja tebe, gde ćeš ti večeras? Nova godina? Moj, molim ti se, sačekaj! Moment! Struje? Pa kako je moguće da u Srbiji nema struje? Pa što ne popravi? A pa da, praznik, ne radi se, da, strašno. Majko, kada ja? Pa daj, mi idemo večeras na proslavu sa devojkama. Pričamo o češkim kao srpskim. Majko, laže, ne imam ja! Kaži, evo i Mića te pozdravlja. Majko, kada daj?